Policijska uprava Novi Pazar, podsjetimo, potvrdila je za agenciju Anadolija da je direktor ureda za Hačku i deluje u okviru islamske zajednice u Srbiji, Bekir Makić, prijavio da ga je napao muftija Muamer Efendija Zukorlić, ali da je dežurni tužilac odbio pokretanje postupka. Softić je rekao da će detalji o jučerašnjim događajima biti ispitani, te da će prema njegovim rečima Reis Ulema Husein Efendija Kavazović i Rijaset ispitati šta se tačno tamo dogodilo i da će u skladu s onim što predviđaju normativna akta preduzeti određene aktivnosti. Više od toga ne možemo kazati u ovom trenutku, rekao je Softić za agenciju Anadolija. Softić je istakao da je islamska zajednica u Srbiji načeta još pre nekoliko godina kada se desio raskol i kada je u čitav taj proces politika umešala prste. Ovo što se događa jeste posledica te priče. To naravno ne opravdava ničije loše postupke u ovoj priči. Generalno to je posledica raskola u zajednici gde je politika sigurno imala umešane prste. Svaki musliman i član zajednice je žalostan da je takvo stanje u islamskoj zajednici u Srbiji. Nadamo se da će stvari krenuti u pravom pravcu, zaključuje Softić. Na vanrednoj sednici održanoj juče 24. aprila Mešihat islamske zajednice u Srbiji jednoglasno je doneo odluku o suspenziji Bekira Makića sa mesta uposlenika i svih pozicija u islamskoj zajednici do okončanja disciplinskog postupka. Razlog za donošenje ovakve odluke, kako je saopšteno, leži u činjenici da je Bekir Makić zloupotrebio položaj rukovodioca ureda za hadž Mešihata time što je nelegalno u svojstvu privatnog preduzetnika osnovao turističku agenciju preko koje je mimo propisa i saglasnosti organa islamske zajednice u dva navrata organizovao hadž. Ova informacija došla u isto vreme kada je saopšteno da se dogodio fizički napad na efendiju Makića od strane muftije Zukorlića.